Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Devica za nedelju od 15. do 21. juna. Drage Device, ovo će biti generalno otvaranje, ali u formi keltskog krsta. Imaćemo tarot karte, orakl karte, stavit ću neke kristale i vidjet ćemo znači, kako da ovu nedelju iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro. I naravno nisam zaboravila, na kraju videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete iz ovog posebnog orakla odgovor na njih da, ne ili možda. Ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš znak ili podznak Devica ili ako imate mesec u Devici. I ajmo da vidimo, pošto je ovo otvaranje u obliku keltskog krsta, da vidimo koja je situacija ovde. Šestica mačeva, osmica pehara, pazite, odlazite od nečega što više nije okej za vas. Odlazite od nečega što ste procenili da vam više ne služi. Znači, i ne odlazite, kako da kažem, nije vam teško. Mislim da birate svoj mir, da birate sebe ovde. Device, napuštate neku situaciju. Trojka pehara, ovo je super karta ovde. Imate podršku prijatelja u ovom odlasku. Znači, prijatelji su vam velika podrška ovde. Možda, može biti bilo kakav odlazak. Može čak biti ovde fizički, kako da kažem, promena, znači fizičko putovanje sa šesticom mačeva može da bude, znači da se selite, da idete u neki drugi grad ili odlazite iz jednog stana u drugi, ali imate slavlja, ovo nije loše. Može da bude i vezano za karijeru, može biti da odlučujete da napustite jedan posao i da započnete nešto drugo, jel? Zato što ovo gde ste sada, tu niste dovoljno cenjeni. Bilo da je posao, bilo da je veza, tu neko ne vidi vašu vrednost. Tu vas je neko uzeo zdravo za gotovo i vi bez obzira što je to kao neka stabilna situacija, imate veće snove, imate ideale i želite za tim idealima da krenete, a i vrlo je moguće sa šesticom mačeva da ima i toksičnih elemenata u toj situaciji od koje odlazite i da nećete više da se borite. Shvatili ste da ne možete da popravite, ne želite više da se borite, da se trošite na to, jer popravke nema i onda šta možete? Jedino da odete, ali mislim da je to okej. Mislim da odlazite i da ste zapravo srećni, da ovde zapravo slavite što odlazite od neke situacije, verovali ili ne. Okej. Ajmo da vidimo šta je doprinelo tu. Aha, nešto ste jako dugo trpeli sa osmicom mačeva. Nešto ste jako dugo trpeli i mislili ste da mora nešto tako kako je, da to tako treba, da nema izlaza, da je to jedini način. Šta god, pazite, može da bude vrlo vezano i za karijeru, kažem vam, zavisi Device šta vama rezonuje i šta se trenutno dešava u vašem životu. Možda vam uopšte ne rezonuje ova tema, možda nije video za mnoge od vas, ali za vas, za koje jeste, znači možda bude karijera, možda bude nešto životno, može da bude neki odnos, jel? Nešto ste vi jako dugo ovde trpeli i mislili ste da nema izlaza i da to mora tako da se nastavi, da je to jedini način, međutim ovde su se otvorila nedavno, ovo je neka nedavna prošlost, nešto, možda zadnjih mesec, 2 do 6 meseci, ali i kraće, mesec, 2, 3, ajde kažemo. Nedavno su se otvorila neka nova vrata i tu vam je potpuno proradila strast i entuzijazam i prosto ovo bi bilo da odlazite zato što ste dobili neku super novu, sjajnu poslovnu ponudu ovde sa vitezom štapova, na primjer, ako bi posao bio ono kao jedva čekate da krenete u nešto novo, to vas je potpuno, onako ste živnuli zbog toga i napuštate ovo nešto što je, recimo, ste radili posao samo da ga odradite, ono kao tu ste pa sad morate, jel, nema druge. Može da bude i ljubav, možda odlazite od nekog odnosa Device koji odavno je onako uspavan, jel, da ne kažem mrtav, Bože me oprosti. Nešto novo ili neko nov se ovde pojavio i u vama uzburkao strasti
i vi sad za tom strašću idete napred i ta strast vas zapravo vodi ka nekim novim ciljevima, sad šta god da je u pitanju, jel? Otvorila su se neka vrata i vi ste rešili da rizikujete, da budete hrabri i da krenete napred, da ostavite ovo je neka, znate koja mi je reč u glavi? Smaračina, što bi rekla deca, to ostavljate iza sebe. Imamo pravdu, sve će biti dobro. Ovde bukvalno kad krenete napred stvari dolaze na svoje mesto i to jeste neka, ova nova prilika koja vam je ušla u život, to jeste neka pozitivna karma za vas. Tako da mislim da ne morate da brinete. Pazite, vidite štapova zahteva rizik, ali taj rizik je uvijek proračunati rizik. Znači to nije ono sad kockate se pa možete da izgubite sve. Nikad vidite štapova nije na sve ili ništa, ali zahteva da nešto ostavimo iza sebe da bismo krenuli napred. Ok, device, ajmo da vidimo sada ovde petica pehara, ovo ste vi koji ste razočarani prošlošću ili razočarani nekom situacijom, nekim događajem. Ajde kažemo jer nisam sigurna da li je ljubav, nisam sigurna da li je karijera. Razočarani ste i sve vreme gledate u razočarenje, a nova prilika je tu, ali vi je ne vidite. Treba da se okrenete, da pogledate ono što je oko vas. Imamo kraljicu novčića, neka nova stabilnost ovde dolazi. Čak ova kraljica izgleda kao da nudi ovaj novčić. Neko ovde nudi stabilnost koja vam je potrebna. Ajmo da vidimo, ovo su nade i strahovi, dvojka pehara, nadate se nekom novom početku, želite neki nov početak, imamo četvorku novčića, ok, pa ste ovde definitivno, šta kažu karte, morate da pustite staro, da biste se otvorili za novo. Četvorka novčića je ovde karta izlaska iz zone komfora, znači krenite novim putem, nemojte, ali ništa ne vredi da krenete novim putem, a da radite stvari na stari način. Znači, sve mora da se promeni. Znači, ova zona komfora u kojoj se nalazite, to ste odavno prerasli. Tako da definitivno ovde treba da se pusti staro i da prihvatite nešto što vam se nudi. Mada u suštini ova četvorka novčića kao ishod nije loša, ali opet nekako mi govori kao da, znate, ovaj na karti, on je u stvari predstavlja, on kako se zove, kralj Midas ili kralj Mida koji je tražio da sve što dodirne da se pretvori u zlato i na kraju je postao rob toga. Znači, bukvalno ova mačka ako se mrdne, ostaće bez, ona misli da će ostati bez ovih novčića. Znači, stoji u mestu zato što se plaši da ako nešto napravi drugačije od onoga kako je navikla, da će sve da izgubi što ima. To je prosto karta, to je energija karte. I zato karta traži rizik ovde. Četvorka novčića upravo traži ovog vica štapova, traži taj rizik da izađete iz zone komfora, da vidite, bukvalno ovde pustite ono što imate, ali to i radite sa osmicom pehara da biste dobili ono što želite. Ako su vam pune ruke, gde će da dođe ono što želite? Kako ćete to da uzmete? Nećete imati čime, jel? Ovde su pune ruke nečega što je okej, ali niste baš mnogo zadovoljni. Želite vi i više, ali ne puštate staro. Ako želite više, morate pustiti staro da napravite mesto u vašem životu. To važi bilo da je ljubav, bilo da je karijera, bilo da su finansije, šta god da vam dolazi u život. Znači, nešto staro mora da se pusti. Ajmo da vidimo šta je na dnu špila, a onda ću da rasvetlim kralja novčića. Sedmica novčića, točak sudbine, paž mačeva, trojka novčića, vitez pehara, osmica novčića. Ja ovo ne znam i dalje ljubav, dalje karijera, ovde imam sve elemente. Device, sedmica novčića, točak sudbine, nešto novo ovde, neka nova mogućnost, neka nova ideja, neki novi interes. Radite na sebi, otvorite se ovde, krenite u akciju, jel? Da uradite to šta god da želite da ostvarite, nego ja vidim sa sedmicom novčića ovde neku stagnaciju. Ali ta stagnacija, vi znate kako to sad ide u krug. Vi mislite da vi sad radite, a sve stoji u mestu. A u stvari vi ne puštate i zato stoji u mestu. Znači ne stoje stvari u mestu zato što život neće da se ništa. Život nije statičan po prirodi stvari, promene su stalno tu. Ali vi stojite u mestu sa osmicom novčića, ovde držeći se za nešto što device
više vam ni ne treba i samo vas putava. To nešto vam je u jednom trenutku predstavljalo svo blago ovoga sveta. Jel? Da tako kažem, svu vrednost. Neku i izuzetno dragocenu stvar. Ali sada okolnosti su se promenile i ovo čega se držite više ne vredi. Jel? I sad, ako ne pustite, vi vidite da nema nikakvog pomaka. Ali pomak će doći, neće doći samo od sebe. Neće sad, ne znam šta, može ovaj točak da se okrene, ali vi ako ne pustite, nema pomaka i dalje. Vi treba da pustite ono čega se držite da biste stvari u vašem životu pokrenule i preokrenule. Tako, ok, ja ću sad da rasvetlim, moram da rasvetlim ovu četvorku novčića, zapravo hoću da rasvetlim ceo ovaj red, jer ne mogu da objasnim sebi o čemu se ovde stvarno. Da li je ljubav, da li je karijera, ovo mi je jasno i ovo je univerzalno za sve. Znači neka pozitivna karma dolazi u vaš život, dobijate nešto što zaslužujete, ali da biste to mogli da primite, morate da pustite staro. To nešto će da dođe, dolazi, ali vi ovde nemate mesta za to na kraju, znači morate pustiti staro. Ajmo da vidimo petica pehara za devicu, jedna karta, kaže dvojka štapova. Ovde gledate u neke nove mogućnosti, ali gledate još i u patnju. I ne znate, ili neki neuspeh, zavisi o čemu se radi. I ne znate, device, sad znate da treba da krenete napred, ali nikako da se odlučite. Kraljica novčića za devicu. Kraljica novčića je jako bitna karta koja kaže gde vam je fokus. Evo, device, to je to, vi ste odlučni u svojoj neodlučnosti. Nešto ovde kao želite da krenete napred, želite da se odmaknete od neke situacije, pokazala se prilika, može da bude super, međutim vi ovde kad treba da reagujete, kad treba da uradite nešto, vi ste odlučni u svojoj neodlučnosti. Dvojka štapova, dvojka novčića, ne znate šta ćete, ne znate na koju ćete stranu, može da bude ljubav, može da bude odlazite od neke osobe, idete ka nekoj novoj, pojavila se neka nova prilika, međutim, nikako, sa ove dve karte vi nikako da stignete do te nove osobe i na kraju ispadne zato što se vrtite u krug kao da se opet držite staroga. To staro ne možemo i jare i pare device, mora da se pusti. Ajmo da vidimo dvojka pehara za devicu. Osmica štapova, ovde nešto novo, brzo dolazi neka nova mogućnost. Možda je poslovno partnerstvo, možda je ljubavno partnerstvo, brzo dolazi. Četvorka novčića za devicu, imamo devetku novčića. Pazite, device, znači devetka novčića je karta gde ste uspeli ste da pustite nešto čega ste se držali da biste dobili više. Uspeli ste. To mi je drago. Znači sad, da li je karijera, da li je ljubav, ne znam, ali ovo je u vama, ovo je unutrašnji konflikt ogroman. Šta da radite? Ogromna želja za nečim novim, ali ovde sa kraljicom pehara, pa kao nisam sigurna, s druge strane jako želim nešto novo, jel? A s druge strane nisam sigurna da li su to moja vrata, da li treba da otvorim srce za to. A ovde device, život vam daje onoliko koliko uzvraća vam istom merom. Eto, to hoću kažem. Pravda, šestica novčića, onoliko koliko vi dajete, to se vraća. Znači, jako je bitno da ne budete neodlučni. Jako je bitno da donesete odluku i da zaista sve ovo što vas na neki način koči, izbacuje iz ravnoteže, koliko god da vam je u nekom trenutku bilo dragoceno, treba pustiti i otvoriti se za više, jer vi možete više, device. Uvek može više, uvek može bolje. Znači, možete više, otvorite se za više, izađite iz zone komfora, uradite, za Boga, donesite te odluke, uradite ono što je potrebno da biste bili ovde, da dobijete i ono što zaslužujete i više od toga, da vas život nagradi ovde za vaš, ne znam, trud, rad, za ono što ste vi pružili. Ok, device, sad polako možete da razmislite o svoje 3 pitanja, da li. Ja ću da izvučem 4 oracle karte za vas. Ajmo da vidimo devica za nedelju od 15. do 21. juna. Ajmo da vidimo, ovo ćemo. Kaže saradnja, ok. Dobro. Saradnja može da bude i sa dvojkom pehara. Može da bude neki novi posao, neko poslovno partnerstvo koje treba da sklopite. A može da bude i odnos.
Devica, ne mogu da se odlučim, pazite, nisu mi ljubavne karte, osim petice pehara i dvojke pehara, ali ovo drugo mi nisu ljubavne karte uopšte. Devica za nedelju od 15. do 21. juna. Neobično. Inače kad radim keltski krst, nije vreme da čekate. Ova karta kad se pojavi zapravo znači da ste dugo čekali i da je vreme da se krene u akciju. Ne treba više da budete strpljivi. Bili ste i suviše dugo ste stajali u mestu ovde sa osmicom mačeva misleći da ne može ništa da se promeni, a sve može da se promeni kad vi preuzmete inicijativu i kada donesete odluku, nemojte više se lomite, jer što se više lomite, bit će vam na kraju sve teže da odlučite nego presecite, izađite iz zone komfora i ono što kažu just do it, jel, uradite šta god da treba. I vratit će vam se sa devetkom novčića višestruko. Ako ne uradite, sve će biti isto i ima da se, da kažem, skamenite u nekoj, kako se to, kao da okamenjeni u nekoj rutini, ako mogu tako da kažem. A ovde je vreme za novo, možete više. Devica. Sigurnost, da. Ostajete, vi se držite starog zbog osjećaja sigurnosti. Držite se starog zbog osjećaja sigurnosti. To je kraljica novčića, to sam počela pričam, ne znam da li sam ispričala. Jako je bitno gde vam je fokus. Jako se brzo stvari manifestuju i važno je da obraćate pažnju na ono što želite da vidite u vašem životu, ne na ono što ne želite, drage device. Ajmo da vidimo još iz ovog špila. Devica, jedna karta, ajmo da vidimo, kaže moćan potez, definitivno. Vreme je da nešto ostavite iza sebe, da izađete iz zone komfora i da dozvolite sebi da vam život, brate mili, procveta, da zasijete, device. Ok, ajmo da vidimo sada, ja ću stavim 3 kamenčeta za 3 grupe. Prva grupa neka bude malahit srce, druga grupa neka bude jagoda kvarc, i treća grupa neka bude ove lepi larimar, device. Tako, ajmo sad vi polako zamislite vaša 3 pitanja. Bez ovih što tandarču stvarno dan ne bi bio potpun. Ok, ajmo da vidimo 3 karte za devicu za grupu 1. Tako samo iznenada, ko da ih neko uključi u struju. Evo ga, malahit. Grupa 1 za devicu, ajmo da vidimo 3 karte za grupu 2 za devicu, ovo je jagoda kvarc. Ok, vi sad polako se fokusirajte i osetite intuitivno, pa rasporedite pitanje po grupama intuitivno. I 3 karte za grupu 3 za devicu. Prosto ne mogu da verujem da je ovo neki blender ili secko ili nešto, stvarno izgleda kao da neko nešto buši. Znači, grupa 1, grupa 2, grupa 3. Device, osetite, rasporedite, možete da zaustavite video i ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1, devica, odgovor na vaše pitanje da li, imamo ne, imamo garantovano i imamo bez sumnje. Grupa 1 to je da. Grupa 2 jagoda kvarc device, odgovor na vaše pitanje da li. Ajmo da vidimo ovde, imamo da. Imamo da, ovo će biti da, ovo je mnogo jako da. Ovde vas, šta god da ste pitali sa da, druga grupa univerzum vas izuzetno podržava. I treće pitanje, treća grupa larimar device, odgovor na pitanje da li. Za treću grupu imamo možda, imamo ne i imamo ne. Grupa 3 ne. Znači grupa 1 da, grupa 2 da 1000%. I grupa 3 device je ne. Stavit ću vam aqua aura kvarc, stavit ću vam septarijan jaje i stavit ću vam selenit srce. To je to, device. Znači, ove nedelje stremite, idite ka svojim idealima, stremite više, možete više, uradite više, izađite iz zone komfora, napravite taj iskorak, jel? I samo napred, zaista dobit ćete sve što zaslužujete. Znači, nemojte da se plašite da ćete biti na gubitku. Ne, život će da vas podrži za hrabrost. Eto, to bi bilo to, drage device. Želim vam jednu fenomenalnu srećnu nedelju.
sve najbolje, puno hrabrosti, puno uspeha, puno, da kažem, drugačijih odluka, ali koje su najbolje za vas. Puno ljubavi i najviše ljubavi prema sebi. Ako vam je ova poruka rezonovala, možete da napišete u komentaru kako vam rezonuje, možete da ostavite srce u komentaru, primam srce u svim bojama i odgovaram srcima. Isto tako, ako vas je ova poruka negdje zaista dirnula i želite da uzvratite za energiju, možete to da uradite putem opcije super thanks ispod naslova ovog videa. A ako želite da podržite kanal Tarolina RS i moj rad još više nego što to činite kroz lajkove, kroz deljenja videa i kroz komentare, možete da kliknete na opciju join i da postanete član kanala Tarolina RS. Znači, hvala vam svima na podršci, posebno vam zahvaljujem na podršci, odnosno posebno se zahvaljujem na podršci članovima, vama svima koji ste već članovi ovog kanala, jer je to jedna još viši nivo podrške, ako mogu tako da kažem. Hvala vam na pažnji, hvala vam na vašem vremenu. Nadam se da vam je ovo čitanje pomoglo. To mi je bila namera i vidimo se ponovo u sljedećem videu.